Gde god se okrenemo, čujemo kroz braću i sestre, proroci, da je Isus već na putu, da njegov dolazak nije daleko. Svi znaci to i pokazuju. I podelite ovaj video, jer ovaj video nije od mene, ovo je Svetoga Duha. I ko ima uši, neka čuje, a to mogu samo da kažem što meni Duh Sveti je govorio. I to sam bio, pred dva dana sam bio u mojoj crkvi, imao sam, bio sam iznenađen, moj pastor me pitao da li mogu da ga menjam. I to je za mene bilo malo, vrlo, vrlo malo vremena za pripremu. I maltene se nisam nikako pripremio. Ali rekao sam, ne moram da se pripremim, Duše Sveti, ti imaš šta da pričaš, ne ja. Ja nemam šta da kažem, ali Duh Sveti je taj koji ima šta da kaže. I tako me Duh Sveti iznenadio, stvarno mi to veče kad sam propovedao, znači, o hramu Svetoga Duha, znači o stanu, znači njegove kuće da on živi, Gospod mi je otkrio neke stvari koje želim da podelim sa vama, želim da podelim i svjedočanstvo za braću i sestre koje se muče sa nekim stvarima. Ovako, ja ću prvo sada se pomolim, da iz mene stvarno samo izađe reč Božja od Duha Svetoga, da ne dođe ni jedna moja ljudska filozofija ili bilo šta, nego samo čista reč Božja. Slava i hvala Otcu Svetom imenu, Gospode. Gospode, ti si meni ovo dao na srce da podelim sa braćom i sestrama, zato što je to jako važna poruka, Gospode. Zato što ti, Gospode, želiš da nas vodiš do kraja, Isuse. Da imamo pobedu, Gospode, da ne živimo više taj život tamo da smo izgubili, Gospode, nego tamo da je pobeda Tvoja. I zato te molim, Duše Sveti, da Ti sada preozmeš, da Ti preozmeš moj da preozmeš moje usta i da govoriš ono što Ti želiš da nam kažeš. I ja sam prvi koji voli Tvoje reči da čuje. Slava i hvala Tvoj svetom imenu. Još jedan put, Božji blagoslov svim braćama i sestrama, vidim da nas ima samo četvoro, ali nema veze, ovaj video će da se memoriše, pa ko želi može naknadno opet da ga gleda. Važno onaj ko treba da gleda i ko treba da čuje, on će da čuje. Gospod mi je, braće i sestre, pred dva dana otkrio stvarno jedno za mene veliko otkrivenje, a ja verujem da će to i za vas da bude. Radi se o tome, mi Gospod govori da smo mi hram Svetoga Duha. Mi smo, znači, ta kuća gde Isus kroz njegovog duha stanuje nama i to ćemo pogledati u više stihova, tako da ustanovimo. Znači, juče smo govorili o Svetom Duhu, o osobi Svetoga Duha, koju funkciju on ima, što on želi da dostigne. Znači, Duh Sveti je taj ko kroz nas, znači kroz nas, kroz naša usta, kroz nas, da deluje da bi ovaj izgubljeni svet dobio za njega. Znači, Duh Sveti nas upotrebljava da se njegova reč širi, da bi ljude doveo do Hrista, da bi ljude doveo do spasenja. I zato upotrebljava nas. On, znači, traži učenikom, pravi učenike da bi kroz nas druge učenike zvao. To možda pročitamo u Jovanu, Evanđelju po Jovanu 14.23. Isus mu odgovori, ako me neko voli, držat će se mog učenja, pa će ga i moj otac voliti. A moj otac i ja ćemo doći k njemu i nastanit ćemo se kod njega. Ovdje piše, znači, moj otac i ja ćemo doći k njemu i nastanit ćemo se kod njega. Juče smo pričali o brastu Gani, taj stih juče baš pomenuo. Ko je Duh Sveti? Duh Sveti. Duh Sveti je Duh Sina i Duh Oca. Znači, kroz Duha Svetoga, Oče, naš Gospod Isus i naš Otac da se ustane u nama, da uzme stan u nama, da stanuje, da živi u nama. On je izabrao svakog vernika kao svoju kuću. Juče smo govorili, Duh Sveti je Bog na ovoj zemlji. Bog ima više dimenzije. Bog je svemoćan Bog. On je u jednom vremenu ovde na zemlji, u istom vremenu je gore na nebu. Znači, za njega nema granice dimenzija, nema granice vremena. On je svemoćan, sve prisutan Bog. A mi smo jedni od tih koje je Gospod izabrao ovde na zemlju da bi kroz nas delovao, da bi druge ljude spasio. Juče smo rekli da bez Duha Svetoga nema spasenja. Duh Sveti je taj koji nas prespredoči preko greha,
preko pravednosti, preko suda. Znači, ja sam juče isto dao to svedočanstvo da je mene Duh Sveti obratio. Boži blagoslov, brate Pajo, kada Gospod silo blagoslovi. Znači, juče sam govorio o tome da je Duh Sveti taj koji nas, govorili smo da je Duh Sveti taj koji nas dovodi do Hrista. Bez Duha Svetoga je nemoguće da se čovjek obrati, bez Duha Svetoga je nemoguće da se jedan čovjek nanovo rodi, da postane nanovi rođeni hrišćanin. To je tako kad se Nikodemus obratio Isusu i on nije mogao to da shvati. Isus mu je rekao, onaj ko je rođen od duha je duh, a onaj ko je rođen od tela je telo. Vidite, na tom, kad se na novo rođenje desi, mi ne dobijamo novo telo, mi ne dobijamo novu dušu. Bože blagoslov, brate Alex Demirovski, gdje Gospod silno blagoslovi, pozvaću i tebe da uključim posle ovoga, ćemo da vidimo kako Gospod dalje radi. Ovu temu samo želim da podelim sa svima vama, jer mi jako, jako mi je stalo do toga, Gospod mi je rekao da to ponovim. Rekao sam već braćama da sam kod mene u crkvu ovdje u Nemačku imao tu propovedu u sredu i bila je jako snažna. Nešto sam ja mudar ili što ja znam nešto. Ja ne znam ništa. Ja ne znam ništa, ali Duh Sveti zna sve. Ja sam samo njegova posuda u kojoj on želi da služi. Za mene lično to što je Duh Sveti kroz mene rekao bilo je za mene iznenađenje. Ja sam se iznenadio što je Duh Sveti meni otkrio. I to sam podelio sa braćom. I Gospod mi je rekao da podelim sa vama, braće i sestre, ne samo sa braćama ovde u Nemačkoj, nego da podelim sa mojim braćama i sestrama ovde na Facebooku. Znači, na to je, znači, naš duh je taj koji je nanovo rođen. I kada mi, znači, ljubimo Gospoda, znači, kada mi slušamo njegove zapovesti, onda se Duh Sveti nastani u nama, on uzme, uzima stan u nama. To možda pogledamo isto u Efežanima 2.19 do 22. To je sad malo opširnije što znači telo Hristovo. Znači Efežanima 2 od 19. stiha. Stoga dakle, niste više stranci ni došljaci, nego sugrađani svetih i članovi Božje porodice. Vidite, mi smo članovi Božje porodice. Svako od vas koje je prihvatio Hrista, koje je nanovo rođen, u kome je Duh Sveti živi, on je član Božje porodice. 20. stih. Nazidani ste na temelju koji su položili apostoli i proroci, a ugaoni kamen je sam Hristus Isus. Na njemu je cela zgrada sastavljena i izrasta u sveti hram u Gospodu. Njegovim posredstvom se vi ugrađeni u zgradu u kojoj Bog prebiva svojim duhom. Vidite, svako od nas je hram Svetoga Duha, ali svi zajedno smo jedna zgrada, jedna zgrada, znači gde živi Bog, stanuje. I on nas je ugradio u tu zgradu. Znači, Duh Sveti ima prebivalište. On traži svoje prebivalište. I prebivalište njegovo je svaki vernik koji se predao Gospodu, koji služi Gospodu. Znači, i ako smo poslušni, onda se Duh Sveti u nama ustanjuje, znači uzima stan u nama. I sada mi imamo tu odgovornost, pričat ćemo posle o tome, znači, pričat ćemo o tome kao prvo, koji su uvjeti da ostanuju u meni, drugo, koju odgovornost mi imamo za ovaj hram, da bi Duh Sveti mogao da živi u nama i da deluje, i to će biti iz tri koraka da ćemo vidimo na tri područja gde mora da pazimo da čuvamo ovaj hram da bi Duh Sveti mogao da deluje onako kako on želi, onako kako on to predvidio. Idemo dalje. U Rimljanima 8.9. U Rimljanima 8.9, brat Gani to napravio stalno spomenje, Gospod ga silno blagoslovio. Mi znamo da taj stih govori ko nema Hristovog duha, taj mu i ne pripada, ali ja hoću nešto drugo s ovim stihom da pronađem, da pronađemo nešto drugo. Ali vi se ne upravljate prema grešnoj prirodi, već po duhu, ukoliko duh prebiva u vama. Znači, ukoliko duh prebiva u vama, ako on prebiva u meni, onda se više ne upravljamo po grešnoj prirodi, nego sledimo svetog duha.
dok nije Sveti Duh u nama bio, mi smo išli po svojim požudama, po svojoj volji, tražili smo ono što je našem telu ugodno. Od tog momenta kad se mi odlučimo za Hrista, znači Duh Sveti živi u nama i od tog dana mi krećemo za onima što Duh Sveti želi. To je to što je Gospod za nas predvideo. Druga Korinćanima 13.5. Ispitajte sami sebe. Živite li proveri? Proverite sami sebe. Zar ne shvatate da je Isus Hristus u vama? Kako je Isus Hristus u nama? Da li smo mi uvereni da stvarno Isus Hristus živi u nama? Isus Hristus živi kroz njegovog svetog duha u mom telu. Efežanima 3.17. Da se Hristos kroz veru nastani u vašim srcima, te da u ljubavi budete ukorenjeni i utemeljeni. S ovim stihovima što smo do sada pročitali, vidimo znači, da je naše telo prebivalište Svetoga Duha. Znači, Duh Sveti je izabrao telo svakog vernika da prebiva u njemu, da deluje u njemu, znači da se nastavi u njemu. Zato kažemo, Bog u tebi, Hristos u tebi, Hristos u tebi, Hristos u meni, kroz Svetoga Duha. Znači, uvjet je za to da bi mi, da bi Duh Sveti živeo u nama, je sledeći, znači, da priznamo naše grehe, da prihvatimo Gospoda kao našega Gospoda, da nam oprostio sve grehe i da se na novo rodimo, znači da se Duh Sveti, znači kad mi priznamo da se mi na novo rodimo i onda Duh Sveti uzima njegovo prebivalište u nama. To su uvjeti. Znači, Duh Sveti ne može da živi u nevernicima, ne može da veruje u mrtvim vernicima, na primjer, ili ovim tradicionalnim vernicima, nego stvarno samo u onom verniku koji se predao Gospodu. Ali pazite, mi smo još više od toga. Svaki vernik je hram Svetoga Duha, hram. Vidite, ranije u Starom Zavetu su ljudi morali da idu u kuću napravljenu, znači u hramu, da bi išli da bi slavili Gospoda, jer tu je bio Gospod prisutan. Gospod je to promenio, znači u Novom Zavetu se to promenilo i uzeo naše telo, znači naše telo je sada taj hram. To možemo da pročitamo u 1. Korinćanima 6, izvinite, 1. Korinćanima 3, 16 do 17. Zar ne znate da ste hram Božji i da Duh Božji prebiva u vama? To je još jedan potvrda. Duh Sveti prebiva u nama, a mi smo taj hram. A ako neko uništava Boži hram, sam Bog će ga uništiti. Jer je Boži hram svet, a taj hram ste vi. To je rekao brat Daniel juče, kad se mi obratimo, kad mi postanemo hram Svetoga Duha, onda smo, ovo telo je onda sveto. Zašto je ovo telo sveto? Zato što Sveti Duh prebiva u njemu. Da li mi smemo to sveto telo da upredemo još grehom? Da li mi imamo tu odgovornost, taj hram, da držimo čist i svet? I te kako. Ako se, znači, Duh Sveti ustanjuje nama, onda smo mi, znači, ta kuća gde on živi. Možemo da uporedimo s time, znači, kada imamo kuću i mi primamo jednog jako milog i dragog gosta koji želi da živi kod nas, koji želi da se, znači, koga mi stvarno od srca volimo. Da li se mi trudimo da tom gostu ništa ne pali? Da li se mi trudimo da njemu, da, znači da je totalno zadovoljan iz ljubavi? Da li smo mi svesni ako Duh Sveti u nama živi, da smo mi odgovorni za njegovo prebivanje u nama, da sve uradimo da bi ostao kod nas, da bi se dobro osjećao, da bi mogao da radi svoj posao? Tu odgovornost svaki vernik ima, braće i sestre. Mi imamo tu odgovornost. Sad ću da vam dam jedno svjedočanstvo, jedan primer kako demoni radu da bi ovaj hram uništili. Ja ih zovem, to su uništitelji hrama. Ja sam, braćo i sestre, kad sam se obratio, bio sam strastveni pušač. Volao sam cigarete, strašno sam volao. I kad sam se obratio, moj pastor mi je rekao da cigarete ne valjaju, da bi ja to trebao da ostavim. I stvarno sam to prvo vreme učinio, ali sam to učinio samo zbog mog pastora. I bio sam slobodan jedno mesec, dva meseca. Pravio sam se važan prema drugima kako sam ostavio cigarete. I
totalno to iskoristio, taj moj ponos, tako da me opet vratio po cigaretama. I ja sam, braćo i sestre, borio godinama, borio sam se godinama sa tim cigaretama. Braćo i sestre, ja pričam o onim braćama koji još imaju problem sa cigaretama. Ne pričam vam ovo da bi vas osudio, jer ja ne znam da li je bilo većeg pušača kao hrišćanina od mene. Ne znam. Ja sam bio toliko veliki pušač da nisam, i ako nisam imao hranu, ako nisam imao jelo, ali cigarete sam morao da imam. Pa ako u 3 sata noću nisam imao cigarete, znao sam da ustanem i da idem do pumpe da kupim cigarete. Ja to govorim kao hrišćanin. Ne kao nevernik, nego baš kao vernik. Godinama sam se mučio, probao sam, išao sam na oslobođenje. To je išlo toliko daleko da sam jednog dana uzeo te cigare, išao sam u baštu, kopao sam jedan rov i sahranio sam cigare. Ali ne vredi, opet se vratilo. Jedan put sam išao na oslobođenje kod nas u crkvi, to je bilo 2001. Onda je moj pastor pravio oslobođenje, terao tog duha nikotina i stvarno preko godinu i po dana skoro nisam, ne, godinu dana, nisam pušio. Nisam pušio. Ali mi se uvek tražilo. I šta da kažem, braćo, sestro, opet sam se vratio tim cigaretama. Preko 20 godina kao hrišćan, ja sam za 24 godine u Hristu, više od 20 godina, sam se mučio sa tim cigaretama. Išao sam na oslobođenje, sa suzama sam plako. Došlo je vreme kad sam počeo da opravdavam taj greh. Da kažem, nije to tako strašno, zašto to greh. Bila jedna sestra, Joyce Meyer se zove, ona je isto bila pušač, bila je veliki pušač. I dok je pušila, služila je Gospodu. I rekla, i znači, to je za mene bio neki povod da kažem, pa kad ona može, mogu i ja. Međutim, ona je bila prestala, ali rekla da je pušila dok je služila. I Gospod je upotrebljava, jako je pušila. Znate šta, ja sam, eto, već duže vremena u Hristu i služio sam Gospodu u mnogim područjima, da je to bilo u propovedu, u slavljenju, sam 6 godina vodio slavljenje, znači pevanje, pisao sam pesme, prevodio sam pesme i Gospod me je upotrebljavao, bez obzira što sam je pušio. Vidite, meni Gospod je jedan put rekao, Gospod može jednog magarca da upotrebi. Gospod može da upotrebi koga god on želi. To nije do nas. Gospod je upotrebio Judu. Znači, kad je Juda bio sa njim, kroz Juda je isceljivao, Juda je oslobodio demona, on je širio evanđelje i na kraju je opet izgubio spasenje. Ako služiš Gospodu, to znači nije ti garancija da si spašen. Ja se izvinjam, braćo i sestre, ako možete u grupu da ne pišete sada, samo dok propovedam, jer ovde se prekida. Znači, nije garancija ako te Gospod upotrebi da si spašen. I vidite, ja sam se godinama mučio, ali znate što je važno? Bitan je motiv. Iz kog razloga želiš biti slobodan od cigareta? Ako motiv ti ne valja, onda će teško da te Gospod oslobodi. Moj motiv je godinama bio, pa da, volio bi da prestanem da pušim, da bi ti mogao slobodno služiti, da bi ja mogao da radim ono što, znači da stavim sebe u prvoj liniji, ne Gospoda. Znači, nije mi bio motiv da zbog njega, da njemu to smeta, da možda to Svetome Duhu smeta, vidite, Duh smeti i u meni. Kako je njemu kad ja zapalim tu cigaru, kada povučem taj dim, kad stavim u mene, a Duh smeti prebiva u meni. Da li je Isus pušio? Da li bi Isus danas pušio? Kad bi danas došao, mi biste možda rekli u to vreme nije bilo cigarete, ali kad bi danas došao, da li bi pušio Isus? Šta je to tako strašno na toj cigareti? Vidite, braća kažu, nije ono strašno što ulazi na usta, nego ono što izlazi. Tačno je, nije strašno što ulazi to na usta. To je tačno. Ali vidite, da li taj duvan uništava hram Svetoga Duha? Da li taj nikotin uništava ovaj hram? Nemam sad tu kutiju da vam pokažem. Na svaku kutiju cigareta koju ovde u Nemačku kupujete, ima slika od raznih bolesti koje cigarete prouzrokuju. Uglavnom su najviše rak i srce. Preko 300.000 ljudi
godišnje, samo ovde u Evropi ili u Nemačku, ne znam tačno, umiraju od posledice cigareta. Znači, gube život. Vidite, mi sa cigaretama uništavamo hram Svetoga Duha. Mi sa time uništavamo hram Svetoga Duha. Ali, da vam kažem, ljubina braćo, dok sam pušio, sve to ja nisam vidio. Sve to nisam hteo da vidim, ali sam volao cigarete. Volao sam cigarete. Jako sam se pravio da nije tako, jeste tako. Bili su mi cigarete važnije nego Božja volja. Vidite, kad ovde piše da smo mi hram Svetoga Duha i ko taj hram uništi, Bog će ga uništiti. Znači, ja imam odgovornost za ovaj hram. Ja imam veliku odgovornost. I vidite, godinama sam se stvarno mučio dok nisam shvatio da moj motiv kao prvo nije u redu i drugo, nisam imao strah u poštovanju od Gospoda. Jednog dana ja sam prestao s tim cigaretama i prešao sam na elektronsku cigaru, znači na električnu cigaru. I rekao sam, pa to nije strašno, električna cigara nije tako štetna, nju mogu da pušim. Ona ne smrdi, nikome ne smrde, to sam isto par godina tako pušio tu cigaru. Moja braća to znaju, brat Gani, brat Daniel, znaju te problem koji sam ja imao s tom cigaretom. I kad sam prošli put bio kod brata Ganija, kod brata Daniela, nisam mu rekao istinu, zato što sam tako navikao ceo život moj, što se tiče tih cigareta, sam lagao. Rekao sam vam, da sam služio u zajednici, pre nego što sam išao u zajednici, ja sam se parfemisto da ne smrdim na cigare, da ne bi me pastor opet ukorio, da ne bi, znači, živao sam taj religiozni život i uvek sam se plašio da kažem istinu što se tiče toga. Dok me Gospod nije slomio, braćo i sestre, dok Gospod nije slomio taj moj lažni odnos, te laži. I kad sam bio kod brata Daniela, ja mu nisam rekao da sam opet imao problem sa time. I kad sam se vratio ovde u Nemačku, meni kaže, Gospod, a zašto si lagao tvog brata? Zašto si lagao tvog brata? Meni su pošli suze, ja sam odmah uzeo telefon i nazvao sam mog brata Daniela. I on mi je rekao, znao je. I posle toga, vidite, ja tu cigaru sam sklonio, stvarno sam prestao da pušim, ali tu i tamo sam neki put imao problem. Taj. To će sad, to je sad ja mislim da je jedno 6 meseci, ako ne i više, kako se to desilo. Ja krenuo u fioki da izvadim tu elektronsku cigaretu. Kad čujem toliko glas, silni glas, ostavi i baci to dokle hoćeš da se igraš sa mojom milošću. Braće i sestre, mene toliki Boži strah prostrujio da sam znao da je to od Gospoda, jer sam uzeo tu elektronsku cigaru, bacio sam je, znači da je nema više. I od tog dana kako sam to uradio, braće i sestre, više nikada u tih 24 godina, uvek kad sam ostavio cigarete, mi se tražilo. Posle toga ja sam sa braćama, i sve sa braćama, prosite me, sa pušačima, sam sedao i apsolutno mi se više nije tražilo. Do današnjeg dana ne mogu da zamislim više da uzmem cigaru u ruke. Haleluja, znači to je Božja milost. Te kad sam imao pravi motiv, kad mi je došao pravi motiv, Gospode, zbog tvojeg imena ne želim, zbog straha poštovanja ne želim, zbog tebe, Gospode, zbog tvojeg hrama, zbog ovog hrama, to je njegov hram, ovo nije moj hram, ovo je hram Svetoga Duha, mi smo odgovorni za to, ja sam odgovoran za to. Ali vidite, braćo i sestre, nisu samo cigarete, mi ne možemo samo, ni to da ćemo samo kroz cigarete, Boži blagoslov, sestra Zorice, Boži blagoslov, te Gospod Sinu blagoslovi. Vidite, mi imamo tu veliku, ogromnu odgovornost za ovaj hram, da ga držimo zdravog, da bi Duh Sveti stvarno mogao u celoj njegovoj punini da živi u nama, da radi svoj posao, da bi se on ugodno osjećao. Da li on može da bude tu kada mi živimo nezdravo? Vidite, taj hram ne samo da može kroz cigarete da se uništi, može kroz alkohol da se uništi. Taj hram može da se uništi kroz droge, taj hram može da se uništi kroz nezdravu hranu, kroz prekomernu hranu, sa oproštenjem, sa proždrljivošću.
Ja znam dosta hrišćana koji mi je Gospod rekao, ostavi ih kafu, ostavi ovo, ostavi ono, zašto Duh Sveti najbolje zna. I tu trebamo vodstvo. Zašto? Još jedan put, mi smo odgovorni za ovaj hram. Ja sam odgovoran za ovaj hram. Svaki vernik je odgovoran za hram, da bi Duh Sveti stvarno živo bez problema. Da bi mogao da radi ono, da ono što Gospod želi. Da, slava Gospodu za cigarete, to je stvarno njegova milost, njegova milost. I zato, braćo i sestre, hoću da vas ohrabrim. Svi koji imate još problema s cigaretama, ispitajte vaš motiv iz kog razloga želite da ostavite cigare. Ispitajte da li je to važnije nego Isus. Ispitajte da li to s time vaš hram, znači hram Svetoga Duha uništavate. Ja znam kako to, ja sam opravdavao. Ja sam opravdavao taj greh da sam pušio. Jeste, to je istina. Ja znam da mnogi od vas isto su probali više puta i možda niste uspeli, pa ste se obeshrabrili. Ali ako je mogao kod mene, znači ja sam bio jedan od najstrastenijih pušača, Gospod to najbolje zna. I zato me postavio danas ovde da vas ohrabrim. Nemoj da se predate, braćo i sestre. Gospod će vas osloboditi. Ali zavisi od vas. Zavisi od vas. Bog može za sekundu da vas oslobodi. Kao što je mene sada, ja sam se toliko mučio, toliko sam probao, toliko sam se molio, toliko sam postio, toliko sam išao na oslobođenje. Zato što mi motiv nije bio u redu. Moja motivacija nije bila u redu. Kad mi se motivacija promenila, kad sam dobio taj strah poštovanja od Gospoda, e, onda mi je Gospod to uzeo. I tako mi je uzeo, kao da nikad nisam pušio. A na njegov, to je njegova milost. I zato, braće i sestre, verujem i za tebe. Ti koji se mučiš s time, ja znam da ste više puta probali da ostavite to, ali nije vam uspeo. Ali, braćo i sestre, ja vas stvarno, stvarno od srca kažem, ostavite cigare, radite sve, predajte to Gospodu. Predajte Gospodu, jer vidite što ovde piše. Pročitajte pažljivo. Jer ako neko uništava Božji hram, sam Bog će ga uništiti. Ako ja uništim moj hram kroz cigarete, Bog će ga uništiti. Vidite, ako se ovaj hram uništi, znači ja sam mrtav, ja ne živim više. Šta može Bog da još da uništi? Samo moju dušu. Sad se pitaj. Sad se pitamo. Šta znači ta reč? Bog će ga uništiti. Da ne znači to možda da pušači ne mogu stići u nebo? Da li to znači da zbog te cigarete ne može ti ući u carstvo nebesko? Vidite, reč Božja kaže ovako, nama je sve dozvoljeno, ali nije nam sve na korist. Tako. Možemo i da pušimo, ali nije nam korist. Ali, sad dolazi jedna važna reč što mnogi zapostavljaju. Ali, ne dozvoljavam da me ništa savlada. Ako me ta cigareta savladala, ako ja moram da pušim, ako ja moram da pijem to Coca-Colu, ako ja moram da pijem to pivo, onda me to savladalo. Znači, ne sme ništa da me savlada. Apsolutno ništa. Osim Gospoda. O tome se radi. O tome se radi. A sa Gospodom je sve moguće. On želi od svega da nas oslobodi. O tome ćemo isto pričati šta znači čišćenje ovoga hrama. Znači, vidite, braći i sestre, mi smo odgovorni da negujemo ovaj hram, da taj hram bude sveti hram, da bude, znači, da radimo što je god, koliko god je do nas, da činimo, da živimo zdrav život. Ne samo kroz cigarete, to je samo jedan primjer. Prostite, nije ovo samo za bušače, to je i za one koji volu da jedu bez, šta znam, šta god stignu, ja? Koje ne pazu. Jednostavno, Biblija kaže, Pavlo je rekao, kome je Bog stomak, nekima je stomak Bog. Koji živu samo da bi jeli. I to je greh. I to je greh. Zato moramo da vidimo, reč Božja kaže, jer carstvo Božje nije jelo i piće. Carstvo Božje nije jelo i piće. Nego radost, pravednost i mir u Svetome Duhu. To je carstvo Božje. Idemo dalje. Znači, onda, druga stvar kako možemo ovaj hram da toliko upravljamo, da je to katastrofa, to je znači u 1. Korinćanima 6 od 15. stiha. Evo, zar
Ne znate da su vaša tela udovi Hristovi. Hoću li dakle uzeti udove Hristove i učiniti ih udovima bludnički? Nikako. Ili zar ne znate da onaj koji prione uz bludnicu postaje jedno telo s njom? Kao što je napisano, i dvoje će biti jedno telo. A ko prione uz Gospoda postaje jedan duh sa njim. Bežite od bluda. Naime, svaki drugi greh koji čovjek čini ne tiče se njegovog tela, dok bludnik greši protiv svog tela, greši protiv hrama Svetoga Duha. Ili zar ne znate da je vaše telo hram Duha Svetoga koji je u vama i koga imate od Boga? Vi ne pripadate više sami sebi. Amen. Naime, otkupljeni ste po visokoj ceni, zato proslavite Boga svojim telom. Braćo i sestre, mnogi hrišćani nisu svesni toga. One ko se preda Gospodu, on je otkupljen. Bog je platio jednu cenu za nas. I mi smo od tog momenta njegova svojina. Mi ne pripadamo više Satani. Znači, Bog ima pravo na nas. Jer je platio visoku cenu. Mi više ne pripadamo nama. Mi se molimo, Oče naš koji si na nebesima, neka bude tvoja volja. A opet činimo svoju volju. Bog kaže, što se moliš da bude moja volja kad ti činiš ovako onako tvoju volju? I vidite, zato je to važno. Znači, mi ne pripadamo više sebi. One ko se odluči da sledi Krista, on je predao sva prava Gospodu. On je predao sva prava, mada Gospod nikoga ne tera. Gospod je džentlman, Gospod je, znači, Duh Sveti je, puštate da radi šta god želi. Ali na kraju se obračuna. Na kraju se pravi obračun. I tu može lako da se desi da taj cilj u nebo mi ne stignemo. Jednostavno prođemo pored tog cilja. Znači, bežimo od bluda. Znači, kad se taj greh u bludu desi, mi upriljamo hrama Svetoga Duha. I Duh Sveti nema šanse da prebiva. Ako sediš kući i gledaš pornografiju na kompjuter, Duh Sveti ne može biti s tobom. Nema šanse. Tamo gde je greh, Duh Sveti ne može da prebiva. Da vam to bude jasno. Ja to pričam prvo sebi, jer ja znam koliko puta se Duh Sveti od mene povlačio kad sam bio u grehu. A ja sam bio možda najveći grešnik među svima vama. Reč Božja kaže, kome je puno dato, njega će se mnogo tražiti. Ja sam znao mnoge stvari da ne valjaju i opet sam ih činio. Ali milost Božja me povratila opet na njegov kolosek i zahvalan sam vam predivnom Gospodu što me opet povratio. I braćo i sestre, ako si ti danas u toj situaciji, koliko Gospod ima ljubav za mene, toliko ima i za tebe. Neće Gospoda te odbaci. Ja sam ovde da vas ohrabrim danas, braćo. Ne da vas optužim, nego da vas ohrabrim. Vidite, greh ne valja zbog samog sebe. I ako sad pričam protiv greha, ja ne pričam to da bi tebe ukorio, ja ne pričam protiv greha da bi se uzdigao nad tobom. Svi smo mi isti. Nisam ja ništa bolji od vas ili vi od mene. Isti smo. Ali meni su ti gresi koje sam ja počinio u životu mnogo, mnogo štetili. I na zdravlje, i na financijama, i ne znam, na svim područjima mog života. Zato što sam otvorio vrata i dao legalna prava Sotoni da mi muči. Mi kad grešimo, uvek dajemo Sotoni mesto. Greh ne valja za nas, jer plata greha je smrt. Plata greha je smrt. Smrt odnosa sa Gospodom. Ti kad grešiš, kad živiš u grehu, ti ne možeš imati zajedništvo s Gospodom. Ja kad sam živio u grehu, ja nisam mogao Bibliju da čitam. Ja ako je čitam, nisam mogao da se molim. Jednostavno znam da sam grešan. Znam da je zatvoreno sve. Sve do tog momenta kad se pokajem, kad priznam svoj greh, molim Gospoda da mi oprosti, da me pokrije njegovom krvju, onda mogu opet idem s njim. Ali važno je pokajanje. Vidite, pokajanje nije samo priznanje greha. Pokajanje je, znači, da opet okreneš smer prema Bogu. Da živiš sa Gospodom. I zato je važno. Zato je važno, braće i sestre, toliko, znači, da živimo po Gospodu, da živimo po njegove reči, da što god je, koga god je do nas, do ovaj hram, držimo čist. Da držimo čist kroz ishranu. Brate Žarko, ja bih te zamolio da više ovde nekom bratu Žarko da kaže da stvarno postoje nešto u
grupi i onda tu smeta. I ja bi rekao ovako, vidite, znači mora da pazimo šta jedemo, mora da radimo, da pazimo kako živimo da bi ovaj hram držali zdrav, mora da pazimo da živimo seksualni zdrav život, znači čist život, i onda Duh Sveti tu živi u njegove punini. Vidite, to je pomazanje. Ovde se radi, to je to što bi dao Gospod tu spoznaju, radi se o pomazanju. Šta znači pomazanje? Pomazanje znači prisutnost Svetoga Duha u tvom životu, prisutnost Duha Svetoga u mom telu. Znači, ako je Duh Sveti sa mnom prisutan i kad ja idem negde, onda je Duh Sveti taj ko obraća ljude, ne ja, nisu moje prazne reči. Pavle je rekao, jer mi nismo došli sa našom filozofijom, sa praznim rečima, nego sa silom Svetoga Duha. Jer sila Svetoga Duha je ta koja dodiruje ljude. Sila Svetoga Duha je ta koja oslobađa ljude. Sila Svetoga Duha je ta koja isceljuje. Ali on može samo da deluje u verniku koji je totalno njemu predan. Vidite, šta smo mi? Mi smo posude. Mi smo posude. Znači, mi smo posude da Duh Sveti živi u njegove punini. I da bi on mogao da radi svoj posao, mi smo zato odgovorni da sve uradimo što god možemo da bi on žive u nama, da bi on delovao kako on želi. Ali mi imamo tu odgovornost da držimo svoje telo čisto, da držimo svoje telo zdravo, da se klonimo svakoga greha. Vidite, ako se slučajno desi da se mi upravljamo, a to jeste tako, to ću još jedan pa će da pravimo isto o tome, life, o tom duhovnom svetu, što se tiče tih demonskih sila. Vidite, u čoveku, koliko ima milijarde, ne znam, 6 milijarde, a verujte mi da svaki čovek, u svakome čoveku žive demoni. Demonske sile su u svakom čoveku. Zašto? Zato demoni su bića bez tela, to su duhovi. I oni su u ovom palom svetu koje pripada Sotane, jer Sotane je gazda ovoga sveta, a demoni su njegove sluge, oni su zauzeli ljudska bića kao svoja tela. Ili možemo to videti isto po Luci, kad je Gospod izbacio legione demonskih sila, oni su svi ušli, morali su da uđu u svinje. Zato njima treba telo, ali ne mogu bez tela. Kad se čovjek obrati, onda on prima Svetoga Duha. Sad sve zavisi od predanosti, ja znam, onda demoni ne mogu više da prebivaju. Jedan hrišćanin može da ima demona, ali ne može biti opsednut. Ja vam to pričam iz ličnog iskustva. U tom, znači ovaj hram Svetog Duha, mogu i tekako demoni da se ušunjaju. A mi imamo odgovornost da je hram da čistimo. Sad ćemo pročitati Marko 11, 15 do 17, kad je Isus ušao u hram. Ovako. I došli su u Jerusalim, a Isus uđe u hram i počne da isteruje one koji su prodavali i kupovali u hramu. Isprevrtava je stolove menjačima novca i tezge prodavcima golubova. Nikome nije dopuštao da ponese nešto kroz hram. Učio ih je. Nije li napisano, moj dom će se zvati dom za molitvu svima narodima, a vi ste od njega napravili razbojničku pećinu. Braće i sestre, šta smo mi napravili od ovoga hrama? Da li ona razbojnička pećina? Kako živimo? Kako provodimo svoj život? Da li živimo u svetu? Ili živimo stvarno za Gospoda? Da li dozvoljavamo da Duh Sveti stvarno ima jedno mesto da može da živi u jednom čistom, živom hramu, gde on može da radi što hoće. Znači, mi imamo odgovornost, ako se uporedamo, da ovaj hram očistimo. Ili bolje rečeno ovako, mi imamo tu odgovornost, ako je naš hram prljav, da pozovemo Duha Svetoga kroz Isusa, znači, da on očisti ovaj hram. Od čega da ga očisti? Po demonskih sila. Od demonskih sila, ja sam vam već rekao da se ja od 2011. bavim sa službom oslobođenja i kroz okolnosti sam tako poznao šta se dešava u tom duhovnom svetu. U tom nevidljivom svetu se mnogi stvari dešavaju koje mi ne vidimo, ali u tom duhovnom svetu se odlučuje šta se dešava u ovom vidljivom svetu. Reč Bože kaže, moj narod gine zbog neznanja,
Zato što su jednostavno, što se tiče tih demona, u neznanju. A oni se raduju. Oni se raduju jer mogu da radu šta god žele, jer su mnogi hrišćani naivni i ne bavi se s time. A mi moramo da znamo ko je naš protivnik. Braćo, sestre, mi kad se odlučimo, ti kad se odlučiš za Hrista, ti kad tog momenta ti ostavljaš Sotonu i predaš se Gospodu Isusu, od tog momenta ti si postao krvni, mrtvi neprijatelj, najveći neprijatelj Sotone postaš tog momenta. I on će od tog momenta vodi rat protiv tebe, sve do kraja ovog života, da bi te povratio. Jer Sotona ne želi da se nijedna duša spasi. Sotona će svaku dušu sobom da odvede u pakao. Svaku dušu. Nema dušu koju želi on da ostavi ovde. I mi smo onda u tom ratu. Mi imamo tu veliku odgovornost. Veliku odgovornost imamo da idemo u taj rat, da očistimo naše telo od tih demonskih sila. To možda pročitamo ovde isto u Luku 19:45 do 46. Ovako, kada je ušao u hram, počeo da isteruje one koji su prodavali. Kad je ušao u hram Isus, pitao, počeo da isteruje. Kada Isus ulazi u ovaj hram, on isteruje demone. Tog momenta kad se mi odlučimo za Gospoda, Isus ulazi i istera iz ovog hrama što ne valja. Sve demonske sile, sve demonske utvrde, sve one priljeve demone, Isus ih isteruje. E ne može ovdje da prebije ovaj hram. Ovo je hram Božji. Vaše telo je hram Božji i tu ne može da prebije ovaj demoni. Jednostavno nema i mesta. Vidite, iza svake te požude, ja sam imao požudu za tim cigaretama. Mogu da vam svedočim da je to jedan duh nikotina koji stoji iza toga. Kad god sam imao probleme, ja sam sam isterivao te demone. Bilo je manifestacija da sam te demone tero iz mene, da mi se posle toga nije pušilo. Ali oni se jako brzo vraćaju. Ako na primjer, grešiš, to ćemo sada pročitamo, oni se opet vraćaju. Tako sam često tero demona bluda iz mene. Znači, demona pornografije i mnogi drugi stvari koje želu da se ušunjaju. I kad pogreši čovjeka pogreši, on, demoni dobiju legalno pravo da se opet vratu. Ti im otvoriš opet vrata kuće da uđu. Svaki put kad grešiš, ti se pokaješ za greh. To jeste, ti se kaješ za greh. Gospod tebi oprosti, ali demon je ušao, još je unutra. I sve je unutra dok ga ti ne izbaciš. Ako ne paziš, to sam ja koliko puta doživio, ja sam se pokajao za moj greh, Gospod mi oprosti, išao sam dalje, a drugi dan sam opet grešio. Treći dan još gore, četvrti dan još gore. Ja sam pitao, pa šta je to, juče sam se pokajao, dok mi Gospod nije pokazao, tu je još taj demon. To je taj duh, jeste, brate, duh katran, Gospod te blagoslovio, duh katran, duh nikotina. Znači, tog momenta, ja sam bio toliko besan da sam te demone terao vani. Do sledećeg puta kad sam opet pogrešio, opet sam mi otvorio vrata. To je druga priča, protiv greha nam najbolje što se nam pomaže protiv greha, je strah Božji, strah opoštovanja prema Bogu. To nas od svakoga greha štiti. Molite se da dobijete strah opoštovanje, da nas Gospod ispuni strah opoštovanjem. I normalno iz ljubavi, Isus je rekao, onaj ko mene ljubi, on će držati moje zapovesti. Zašto držimo njegove zapovesti? Zato što ga volimo, iz ljubavi prema njemu. Vidite, jako je važno. Sad ćemo to pročitati, to se dešava u Luka 11:24-26. Vidite, kada nečisti duh, to jest demon, izađe iz čoveka, rekao sam da skoro svaki čovek na ovom svetu ima demone, oni upravljaju njegovim životom, zato što ovaj svet je pali svet i ovaj svet pripada Sotoni. Kada nečisti duh izađe iz čoveka, on luta po bezvodnim mestima, znači po pustinjama, tražeći sebi stan, gde može da stanuje. I pošto ne nalazi kuću, kaže, vratit ću se u svoj stari dom. Svaki demon koji izađe iz ove kuće, zamislite, jedan demon je živao u ovoj kući 50 godina. I sada ja mu dam otkaz, izađe, ovo više nije tvoja kuća. Izbacujem ga iz ove kuće. Ali on će kaže, bre, ja toliko godina živim ovde.
Kao mi kad živimo u nekom stanu, ne želimo da izađemo. Tako i demon. I mi ga isterujemo. I on želi opet u tu staru kuću da se vrati, ako ne nađe drugo mesto. Zato su ti legioni, demoni, pitali Isusa da li smeju u krdo svinje, tamo u svinjama duže. Njima je trebalo telo. Demonima uvek treba telo da se ustanu. Oni ne mogu biti ovako. Ima je teritorijalnih palih anđela, to je nešto drugo, ali demoni su bez tela bića koje trebaju telo. Oni ne mogu bez tela. Znači ovako, kada nečisti duh izađe iz čoveka, on tumara po bezbodnim mestima, tražeći sebi pokoja, i pošto ga ne nalazi, kaže, vratit ću se u svoj dom, odakle sam izašao. I kada se vrati, nalazi kuću počišćenu, uređenu i praznu. Vidite, mi možemo da isteramo demone, sve lepo, i ona je očišćena kroz krv Hristovu. I ako je prazna ta kuća, nema ko da je čuva. Ako nismo puni Svetoga Duha, ako nije Sveti Duh preuzeo tu kuću, Sotona može lako na svoje demone opet da pošalje nazad. Jer ako nismo puni Svetoga Duha, odmah automatski ima mesta. I vidite šta se tu dešava. I to mogu da posvedočim vama, da je to kod mene više puta tako bilo. Znači, kada se vrati i nalazi kuću počišćenu i praznu, i onda dolazi i dovodi sedam drugih duhova, mnogo gorih od sebe, znači sedam gorih, pa uđu i nastane se tamo. Čovek onda postaje stanje mnogo gore nego što mu je bilo prevešteno. Jako je važno kad čovek ide na oslobođenje, da radi sve što je u njegovoj moći da ostane, znači, slobodan. Vidite, jako je bitna ova stvar. Kada demoni izađu, da se mi punimo svetim duhom, da ne bude prazna kuća. Jer ako je prazna kuća, demoni se lagano vratu. Ovde piše, ako vidu da je kuća prazna, oni se lagano vratu. I šta se desilo kod mene? Ja sam 2001. bio oslobođen od cigarete, to sam vam rekao. Dotle sam možda pušio na dan 4-5 cigareta, uvrh glave 10, nisam toliko puno pušio. I Gospod me oslobodio. I godinu dana, cijeli godinu dana ja nisam pušio. I došao neki problem, izgubio sam posao, tamo vamo, bio sam u kafani, popio sam pivo. I rekao sam, dobro, šta fali, jedna cigara nije strašno. Ja upalio jednu cigaru. Pa dobro, nije strašno ni druga cigara. Dođem drugi dan na posao, tamo sam saznao, sam dobio otkaz. Toliko sam bio besan, čim sam izašao s posla, išao sam u trafiku i kupio sam paklu cigare. Vidite, pre toga sam pušio, znači, maksimalno 10 cigareta. Posle toga sam pušio po dve pakle. Neki put do tri pakle na dan. 60 cigareta na dan. Da li je to sedam gorih demona? Jeste. Ne samo tom području, bilo kom području. Ne želim sad ulazim detalje, ali doživao sam tada da kad sam dobio oslobođenje, da ideš u demoni, da je dobao sedam gorih od sebe. I svaki put je bilo gore nego što je bilo prethodno. Zato moramo da pazimo kad primimo oslobođenje, da stvarno Duh Sveti prebiva u nama. A on može samo da prebiva ako živimo stvarno čist život, ako radimo sve što je u našoj moći da živimo čist život, da taj hram bude čist. Braćo i sestre, ja vam to pričam zbog Gospoda, Gospod mi je to otkrio. Toliko važno, on želi da mi živimo čist život, da bi on mogao u njegovoj sili da živi u nama, da čini velika čuda. On želi nas, vi koji ste ovde na lajfu i mene, mi smo u zadnjem vremenu pre Isusovog dolaska, tu će biti ista, još veća čuda nego što su bili za dela apostolska. Zašto? Zato što će Duh Sveti u nama da čini velika čuda. Ako smo mi njemu poslušni, kroz nas će Gospoda mrtve vaskrsne, hromi će hodati, slepi će videti. Da, braće i sestre, to je pravo evanđelje, puno evanđelje, nije to mrtvo evanđelje. O tome se radi. O tome se radi. To je taj živi Isus kome ja služim. To je to evanđelje kome ja verujem. To je živo evanđelje. Sa znacima, sa čudima. Kao što je bilo za vreme apostola. Ovo vreme zadnje koje Isus dolazi, što Isus treba da dođe, je rekao, zadnje vreme ću izliti svog duha na svako biće. Znate li šta to znači koje će to izliti svetoga duha da bude? Da je dan Pentekosta nije ništa prema tome koliko će sveti duh da deluje. Ali, braćo i sestre, mi moramo da imamo
čista tela, čist život, da bi Duh Sveti stvarno mogao da deluje kako on, to mi je Gospod toliko otkrio, da će ako mi budemo poslušni Gospodu, mi ćemo biti te posude, da će Gospod, kad se nastavi na nama, činiti toliko velika čuda ako smo poslušni, da ćemo sami samo da zinemo, da vidimo što će Gospod da radi. Vidite, Isus, kad je, Isus je bio čovek, mi znamo da je on Bog, ali se rodio kao čovek i žive u sili Svetog Duha. On kad je ušao u sinagogi, on nije morao ni jednu reč da kaže. Demoni su se manifestirali, ljudi su već, demoni su mu rekli, Isuse, što si došao da nas mučiš pre vremena? Bez da je Isus rekao jednu reč. Zašto? Zato što je bila sila Svetog Duha sa njim. Što je bila sila. Vidite, najbolji primjer nam je Isus kako je on živeo. Isus nije ništa radio bez Svetog Duha. On nije govorio bez Svetog Duha. Iz njega nikad jedna loša reč nije izašla. Zato što je Duh Sveti u njemu bio gazda. Zato što je Duh Sveti bio Gospod. I on je izgovarao samo ono što me Duh Sveti rekao. On je radio samo ono što me Duh Sveti pokazao. Na isto smo i mi pozvani, ljubljena braćo. Da budemo 24 sata u duhu. Dokle god smo u duhu, nećemo zadovoljiti ono što naše telo traži. Naše telo, kako naš brat Ganisto kaže, to nije spašeno. Naše telo uvek radi protiv duha. Uvek. Ali mi imamo odgovornost da ne damo više našem telu mesto, nego duhu koji je u nama. Jer duh želi sveti život. Duh želi da ugodi Bogu. Mi imamo tu odgovornost da se odlučimo, da kažemo duše sveti, želi sve da učinim da bi ti živeo tvoj život, kako ga ti želiš, da činiš ono što ti želiš, a za to smo izabrani da budemo njegove posude. I mi imamo tu odgovornost kao hram Svetoga Duha, da živimo tako da bi Duha Svetoga udovoljili, da bi on mogao da radi. Amen. Vidite, znači, mora da pazimo kako jedemo, mora da pazimo kako živimo, da živimo zdrav život, da bi ovaj hram bio zdrav. Mora da pazimo da se ne prljamo sa bludom, sa mnogim drugim stvarima. Sada, ćemo pričati o tome, o dve stvari, to je brat Aleks, ga te Gospod silno blagoslovi, ljubljeni brate moj, juče govorio o tome, nažalost bio je pod pritiskom, nije imao toliko vremena, ali ja znam da imao više vremena, išao bi dublje. Radi se o tim dve stvarima. Mi možemo Svetog Duha da ožalostimo, ako ga ožalostimo, on se povlači. I možemo da ga gasimo, kako rekao brat Aleksić. A sad će da pogledamo kako može da ga ožalostimo. To čitamo u Efežanima 4.30. I ne žalostite Božjeg Svetog Duha, kojim ste zapečaćeni, on je jemstvo da će doći dan vašeg otkupljenja. Ne žalostite Božjeg Svetog Duha. To piše u Efežanima 4.30. A vidite, Biblija uvek govori u tom u kontekstu. Ima jedan tekst koji govori pre tog stiha i ima jedan tekst koji govori posle tog stiha. I taj stih je u sredini. Inače, počinje, sad ćemo da vidimo kako žalostimo mi Svetog Duha. Kroz koje ponašanje mi žalostimo Svetog Duha. Efežanima 4.25. A taj stih sa žalošćenje negde u sredini. Tako da vidite šta žalosti Svetoga Duha. Zato bacite svaku laž. Govorite istinu jednom drugom, jer smo mi svi zajedno delovi istog tela. Mi između nas, braće i sestre, mi ne smemo stvari uopšte da lažemo, ali pogotovo znači između nas, govorimo istinu jednom drugom, jer smo svi zajedno delovi istog tela. Ja ako lažem brata, ja lažem Gospoda. Ako govorim laž bratu, ja govorim laž Gospodu, zato što smo jedno telo u Gospodu. I zato odbacite svaku laž, ne samo prema braćama i sestrama, znači i svetu. Ali zašto mi često lažemo? Zašto? To ću da vam kažem zašto. Uvijek iz straha. Uvijek iz straha da ne bi izgledali glupo, da bi se ne bi izdali, da ne bi možda stvarno izdali svoj pravi karakter, često lažemo. Ja sam prvi koji je mnogo lagao, ali ne želim više. Znate zašto? Jer piše u zadnjem stihu Biblije da naši bludnici, kurvari i tako dalje neće ući u carstvo nebesko. Jedan među njima su i lažovi. Lažovi ne mogu ući u carstvo nebesko. Oni koji činu laž, zato što
To je Sotona, otac laži. I ako ja lažem, činim njegovu volju. I vidite, sa lažima ja ožalošćujem Svetoga Duha. Znači, sa lažima ožalostim. Druga stvar, gnevite se, ali ne grešite. Neka vaš gnev ne dočeka zalazak sunca. Duh Sveti se ražalosti kada mi dopustimo gnevu, da gnev čini, znači da duh, da demon gneva čini svoje delo. Onda se on ožalosti. Kada dozvolimo gnevu, kada dozvolimo, znači, gnev ne valja, to isto žalosti Svetoga Duha. I ne dajte prostor đavolu. Ne dajte mu prostora nikako. Kako mi dajemo prostor đavolu? Eto, ako se gnevimo, ako lažemo, mi mu otvaramo prostor. Ako grešimo, mi mu otvaramo prostor. Mi mu otvaramo vrata da može da deluje. Dokle Gospod pod zaštitom, znači Svetoga Duha, za njega je prostor zatvoren. Ali ako mi svojevoljno grešimo, automatski mu otvaramo prostor, dajemo mu prostor. Da li kroz laž, da li kroz gnev, znači kroz mnoge stvari. One koje je krao, neka više ne krade. Znači, ako nešto ukradeš, neka neko pošteno radi sopstvenim rukama tako da može da podeli nešto sa onima koji su u oskudicu. Eto, vidite, ovde vidimo da može da podeli. Ako ne želiš da podeliš, šta to znači? Da si cicija. I cicijaštvo može da ražalosti Svetoga Duha. Zato što neće drugima da pomogne na oskudicu. Ne služite se ružnim rečima. Znači, ružne reči ako izgovaramo, ako izgovaramo psovke, ako izgovaramo, znači, nečiste stvari koje ne valjaju, mi ražalostimo Svetoga Duha. Mi moramo da pazimo na ono što izgovaramo. Ne služite se ružnim rečima, nego valjanim, koje prema potrebi mogu da služe na izgradnju. Vidite, mi smo pozvani, braće i sestre, jednog drugog da je izgradimo. Kako je rekao naš brat Zoran, neka ga Gospod silno blagoslovi, ako ja ne izgrađujem brata, ja ga rušim. Ali s kime se ujedinjujem kad brata rušim? Sa Sotonom. Onda činim Sotoninu volju. Ako ja idem protiv brata, ako meni taj brat nije važan da ga izgradim, reč Božja kaže, gledajte jednog drugog više nego sebe. Ne mislite uvek samo na sebe, nego mislite šta bratu treba. Ko sebe uzvisi, bit će ponižen. Ako sebe ponizi, bit će uzvišen. Toliko je to važno, znači, da ja mog brata izgražujem. Ali ako ja mog brata stalo sudim, osuđujem ga, vidim da ga rušim, onda mu ne činim dobro. Vidite, jedan brat mi je rekao, i ne samo on, već mnogi drugi, ja isto ljubim na braću, kažem za vas sve, nemoj da mi uzete da mislite da vas ja sudim ako ste još po cigaretama i po nekim drugim grehom. Ne, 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 ne. Ja sam ovo svjedočanstvo govorio vama da vas ohrabrim, da ono što je Gospod mogao kroz meni da učini, da može i vama. Ja želim samo vas da ohrabrim, ljubljena braću. Ne sudim vas. Vidite, kad sam ja pušio, vrlo dobro sam znao da je to greh. A i vi to vrlo dobro znate, a to ne treba da vam pričam. Ja nisam sveti duh. Duh sveti vam sve govori šta ne valja u vašem životu. O, brat Skender, kako ja nisam video? Dobrodošao, brate Skendere. Neka te Gospod silno blagoslovi. Vidite, nisam tu da bilo koga usudim. Ne radi se samo o cigaretama. Isto i o jelu. Ali vidite, obično se iza tih, kod mene, iza tih cigareta ili isto prekomernog jela, krije sasvim nešto drugo. Mi često sečemo tu granu, zaboravimo koren. Koren je kod mene bio duh odbačenosti. Taj duh odbačenosti je dovelo do toga da sam ja prekomerno pušio. Zašto sam prekomerno pušio? Zato što sam imao duh mržnje prema samog sebi, što sam hteo samog sebe da uništim. Imati demona, oni se zovu na nemačkom ili Selbstzerstörer, to su duhovi koji žele da te uništu. Ja ih zovem oni koji uništuju hram Svetoga Duha. To su demoni koji to radu. Jer oni znaju tačno reč Božju šta ne valja. I zato radu. Radu na tome da se hram Svetoga Duha uništi.
I ona ti daje da si zavisan od cigara, da si zavisan od nezdravih stvari i ti to onda činiš, ali nisi svestan da su to demoni koji rade u tebi. Kod mene je bio, znači, taj koren, što sam bio zavisan od cigareta, duh odbačenosti. Možda je to i kod tebe. Možda je nešto drugo. Ali uvek se iza tih zavisnosti krije nešto. Jer mi ako imamo neku prazninu u nama, zamisli imamo neku prazninu. Neki pokušavaju to sa hranom da nadoknade. Neki pokušavaju s cigaretama to da nadoknade. Neki probaju sa alkoholom to da gasi. U stvari, nije problem ta zavisnost od tih stvari, nego problem je odbačenost, samoća. Znači, ima tu dosta drugih stvari koje treba kroz Svetoga Duha da ispitamo. To je druga tema. Samo želim da vas ohrabim, braće i sestre. Nemoj da predate nadu da neće Gospod da vas oslobodi od cigare. A isto tako vam kaže, nemoj da opravdavate taj greh. Nemojte da kažete, pa, oslobodit će me Gospod. Da, on hoće da vas oslobodi, ali mnogo zavisi od vas. Mnogo je zavisilo od mene. Tek kad sam shvatio da moja motivacija nije bila dobra, tek kad sam shvatio da mi je potreban strah Božji, tek kad sam shvatio koliko je važno zbog Gospoda da ostavim cigare, ne zbog moje službe, ne da bi ja dobro stajao, nego zbog Gospoda lično što njemu to smeta. E, kad sam to shvatio, onda je došlo oslobođenje. Možda i kod tebe iz tog razloga ne uspeva da ostaviš cigarete, alkohol, šta ja znam, ili neku hranu. Ti vrlo dobro znaš o čemu se radi. Braćo i sestre, ja vam to pričam da bi stvarno sve činimo za to koliko je u našoj moći da imamo zdravi hram Svetoga Duha. Ali vidite, mi govorimo sada kako možemo našim postupanjem da ožalostimo Svetoga Duha. Govorili smo da se to često dešava sa ružnim rečima. I vidite, sad dolazi taj, znači tu je ta sredina da kroz toga ne žalostite Svetog Duha kojom ste zapečaćeni. Sada 31. stih. Uklonite svoje sredine svaku gorčinu. Gorčina, ako je gorčina. Šta znači gorčina? Gorčina često dolazi iz neopraštanja. Kad ja ne želim nekome da oprostim, kad ne želim sebi da oprostim, kad ne želim svojim bližnjima da oprostim, onda se stvara gorčina i ta gorčina razžalosti Svetoga Duha. Znači, opet piše gnev, srdžbe, viku, vređanje. Znači, kad se braća svađaju, kada dođe, Duh Sveti se odmah povlači zato što je ražalošće. Ja sam to koliko puta živo. Dobrodošla Danijel, kada Gospod silno blagoslovi, to je moja sinovica iz Ildorfa. Znači, Duh Sveti se ražalosti i povlači se kada mi se svađamo, kad se mi želimo, znači, da budemo u pravu. Pogotovo kad vređamo jednog drugog. Kao i svako drugo zlo. Znači, svako zlo trebamo da iznesemo jednog života. Budite dobri jedni prema drugima. Milosrdni. Praštajte jednom drugom, kao što je Bog po Hristu oprostio vama. Duh Sveti se najviše raduje kada jednom drugom praštamo. Kada jednom drugom, znači, želimo najbolje. E, onda se Duh Sveti dobro osjeća. I tu odgovornost mi imamo da se Duh Sveti dobro osjeća. Juče smo govorili o tome da Duh Sveti ima emocije i te kako ima emocije. Kada se mi ljubimo međusobno, vidite, mi imamo našu zajednicu koju je Gospod pozvao. Dobrodošao, brate Ivane Francuze, neka te Gospod silno blagoslovi. Znači, mi Gospod je jednu zajednicu na ravni način stvorio, mi nisu, niko nije mudalo od nas, mi zovemo tu zajednicu Agape, ljubav. Mi toj Ta grupa je stvorena, ta zajednica je stvorena kroz ljubav Božju. I mi tu gledamo jednog drugog da izgrađujemo, jednog drugog da hrabrimo, jednog drugog da ljubimo, da pokazujemo ljubav preko agape ljubav. Preko agape ljubav. I vidite, tu se Duh Sveti osjeća lepo. Tu se Duh Sveti osjeća fino. Znači, kad jednom drugom praštamo, jednog drugog izgrađujemo. Znači, tako možemo, govorili smo kako možemo Duha Svetog da ožalostimo. Sada gledamo kako možemo da gasimo Svetoga Duha. O tome je pričao juče isto i brat Aleks, ja ću sad to da ponovim. Sam malo dublje nego što je on radio, ali nije loše da se to ponovi. U 1. Korinćanima 5.19 piše, ne gasite Svetoga Duha.
Šta znači to ne gasite Svetoga Duha? Kako možemo mi da gasimo Svetoga Duha? Sveti Duh isto može tu, znači, da ga sprečimo da deluje. Duh Sveti je taj, on je kao džentlmen, on radi toliko koliko mi njemu dozvolimo. Brat Gani često govori da ovdje u Nemačkoj retko koja crkva daje mesto Svetome Duhu. Ja mogu to da potvrdim. Ali nije to samo u Nemačku. To je i u Srbiji. To je po celoj Evropi. Evropa je kontinent koji najviše treba Isusa. Ni na jednom kontinentu ima manje vernika nego u Evropi. Najveća zemlja ili najveći kontinent za misiju je Evropa. Zato što ovdje su svi siti svega i svačega. Što u Evropi svi ganjaju samo bogatstvo, materializam, a retko ko traži Boga. A o zemljama kao što je Afrika, Azija, tamo je probuda, tamo je Sveti Duh deluje. Ali nažalost, ovdje u Evropi je jako strašno. Jako strašno, jako žalostno. Ja mislim da najmanje Evropljana ima u nebu. Najmanje Evropljana. To je žalostno. To je žalostno. I u mnogim tim crkama Sveti Duh nije dobro došao. Zato što su svoje ideje važnije nego Sveti Duh. A vidite, Sveti Duh je gospodar crkve. Na dan Pentekosta je nastala prva crkva. A ta prva crkva je nastala kroz Svetoga Duha. Bez Svetoga Duha nema prave crkve. Ova zajednica o kome smo mi sada ne bi nikad postojala da nema Svetog Duha. Ne bi se održala da nema Svetog Duha. Toliko je važno, znači, biti pod Svetim Duhom. I mi možemo lako da ga gasimo, da ga stopiramo. Znači, da pročitamo 15. stiha kako možemo da ga stopiramo. Gledajte da niko nikome ne vraća zlo za zlo, nego se uvek trudite da činite dobro jednim, drugima i svima. Rekao sam, znači, to je to, ta ljubav između nas, između braća, da činimo drugome dobro, onda ne gasimo Svetoga Duha. Ali ako činimo zlo, onda se Sveti Duh odmah povlači. Odmah, odmah. Znači, to osetimo. Onaj koji živi sa Svetim Duhom, on oseti to da se Sveti Duh povlači. Vidite, a kako ostaje? Uvek se radujte. Molite se bez prestanka. Zahvaljujte u svemu. Sad govorimo kako da se Duh Sveti ne gasi, da se uvek vatra Duhom Svetoga drži. Znači, uvek se radujte. Znači, Pavle je pisao Filipljanima, pismo Filipljanima iz zatvora, a to pismo je poznato za jednu reč, a to je radost. On je stalno to pisao, a ja vam pišem, radujte se. U tom zatvoru u Filipiju, kad je bio Pavle zatvoren zajedno sa Silosom, oni su išli u tom gradu, bili su zatvoreni, znači zato što su isterivali duha Pitona, isterivali su iz jedne vračarke duha vračarstva, originalu je duh Pitona, i zato što su gazde izgubili su pare kojim ona prorokovala, stigla je u zatvor. Stigli su u zatvor Pavle i Silas. Prvo su ih tukli, izbičali, znači zatvorili i stavili su ih u najgoroj tami. A šta su oni dvoje radili? Oni su počeli da se moli, da se zahvaljivaju Gospodu. U najgoroj situaciji oni su počeli da se raduju Gospodu. Počeli su da slave Gospoda, da mu pevaju pesme. Tamo kad im je bilo najteže. I dok su oni slavili Gospoda, nastoje zemljotres i tako da su svi okovi pali i da su mogli iz zatvora da izađu. Vidite, oni su se radovali, iako su okolnosti loše bili, ali tu je Duh Sveti mogao da deluje. Duh Sveti onda deluje kad se mi radujemo. Da li Duh Sveti deluje kad smo mi tužni? Mislim, da njegova sila deluje. Vidite, tuga je znak nevere. Tuga je često znak nevere. Ja to znam po sebi. Ne govorim o tuzi za izgubljenim, ne govorim o tome. Govorim o tuzi, o onome što nam se možda desilo. O tuzi naše prošlosti. Otuzi samo sažaljenja. To je jedan duh. Onda mi gledamo samo na tu situaciju, a ne gledamo na mogućnosti koje Duh Sveti ima. Vidite, Pavle i Silas nisu gledali
u svoje lance kome su bili vezani. Pavle i Silas nisu gledali da su im noge bile vezane. Pavle i Silas nisu gledali da su bili u najvećoj tami. Ne, oni su gledali Gospoda. Oni su slavili Gospoda i rekli, ja imam velikog Gospoda koji je svemoćan. I slavili su ga. I kad su ga slavili, onda je Duh Sveti pao na njih, došao do zemljotresa, lanci su pali i izašli su slobodni zatvora. Haleluja. O tome se radi. Kad su bili radosni, a da su bili tužni, ne bi mogli. Ne bi Gospod mogao. I zato kaže, radost je ta koja drži vatru Svetoga Duha u nama. Radost. Radost u Gospodu. Uvek se radujte. Uvek, u svaku situaciju. Molite se bez prestanka. Molite se bez prestanka. Mi moramo non stop da budemo molitvu. Ne samo sat vremena jutru, nego to ti je proces koji traje celog dana. To ne znači da ćeš ti sad ceo dan samo dižeš ruke, ili ćeš ceo dan biti na kolena. Ali moliš, kako moj brat Gani kaže, ljubim ga u dušu, kako kaže, on kaže, molim se u srcu. Moje srce se stalno moli. I kad ne pričam, moje srce je povezano sa Gospodom. To je to. Znači da je moje srce povezano sa Gospodom bez prestanka. Ne prezite proročanstvo, nego sve proveravajte, pa šta je dobro, zadržite. Klonite se svakoga zla. Klonite se svakoga zla, da ne biste ugasili Svetog Duha. Bog mira neka dovrši vaše posvećenje. Vidite, mi smo sada u tom posvećenju. Reč Božja nam kaže da bez posvećenja nećemo vidjeti Hrista. Šta znači posvećenje? Da mi jurimo za to. Mi nismo savršeni, ali mi idemo ka savršenstvu. Mi želimo biti savršeni. Iako još nismo. Mi ne možemo kazati, ja ne mogu biti savršen i sad živim moj život kako god želim. Ne, braćo, sestre, tako ne možemo stići do cilja. Kaže, reč Božja u Hebrejima, budite u miru sa svima i jurite posvećenje bez koga niko neće vidjeti Gospoda. I vidite, a Gospod će nam pomoći u tom posvećenju. Ovde piše to. Bog mira neka dovrši vaše posvećenje. On će to da savrši. Te da se celo vaše biće, znači duh, duša i telo, sačuvaju besprekornim za dolazak Gospoda našega Isusa Hrista. Vidite, mi moramo sada naše duše, naše telo, zato to i govorim, zato je Duh Sveti nam svima ovo sad govori što smo sad čuli. Nisu to moje reči, braće i sestre, to su reči našega Gospoda. Znači, mi smo blizu dolaska Isusa Hrista i imamo tu veliku odgovornost juriti ka tom posvećenju, da naš duh, duša i telo da bude sačuvano Duha Svetoga besprekorni do dolaska našega Gospoda. I ovde piše u zadnjem predzu, veren je Bog, jer koje vas poziva, on će to i očiniti. Amen. Koje je to divno obećanje, još jedan put, veren je Bog, jer onoga koga je on pozvao, od njega će Bog to i učiniti. Gospod će nas dovesti do cilja ako mi njemu verujemo. Duh Sveti će nas obesti na cilj ako se mi njemu predamo. U svojoj snagi i svojoj sili nemamo šanse, ali sa njim i tekako imamo. I vidite, o tome se radi ova propovijed. To je to otkrivenje koje mi je Gospod dao. Ako činimo ovo sve što smo pričali, ako znači napravimo najbolje uvjete, ili kako da kažemo, za Svetoga Duha, da može onda deluje kako on želi, braćo, nema granice što može Duh Sveti da čini kroz nas. Nema granice, mogu da vam kažem par primjera. Ja znam jednog brata James Stantona, on pravi oslobođenje. Kroz njega sam i upoznao isto tu službu oslobođenja. Kad je došao jedan put kod nas u crkvi, bilo je negdje oko 50 ljudi. Samo što je ušao unutra, znači ušao je unutra bez da je govorio nešto, tako je Duh Sveti pao na ljude da su počeli da vrištu, da manifestiraju, da demoni izlazu, samo što je on bio prisutan. Zašto to? Zato što on živi sa Gospodom, što je pomazanje veliko na njega. Što o ome što smo pričali, znači on je brinuo za to da njegovo telo bude ok sa Gospodom, da njegov život bude čist za Duha Svetoga, da Duh Sveti može u njegovoj celoj sili da bude. I onda je Duh Sveti taj ko obraća ljude, nismo više mi. Nije ni potrebno jednu reč da kažemo. Mi kad uđemo tako ljudima, Duh Sveti će da ih dotakne, Duh Sveti će da ih obrati, Duh Sveti će da im pokaže da su grešni kao što je meni, kao što je bratu Ganiju. Nismo mi koji obraćaju ljude. Nismo mi koji obraćaju ljude, to je Duh Sveti.
Ali Duh Sveti može samo toliko da deluje koliko mu mi dozvolimo na život. Koliko mi činimo da imamo čist život. Koliko mi činimo da ovaj hram držimo čist. Braće, sestre, ja nisam savršen. To je moj cilj, ja želim to da bude, ali još nisam dovršio. Radi se o tome da se odlučimo to da radimo, da kažemo da, Gospode, ja želim da ostavim cigarete. Ja želim, Gospode, da živim zdrav život. Ja želim da činim sve da bi tebi bilo ugodno, da bi ti u tvom pomazanju, u tvojoj sili, da ti deloš kako ti želiš, da činiš tvoje delo. Ja sam samo tvoja posuda. Haleluja. Slava Gospodu. Evo, ja sam, braćo, završio sa onim što mi je Gospod rekao. Sad ne znam sa mojom braćom, da li hoćemo nastaviti ovako dalje, ljubina braćo moja.